Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Mnogo se radujem da danas napravimo zajedno jedan jako brz ručak. Sve se sprema sirovo iz rerne. Neodoljivo je ukusan za svačiji ukus, svako može pronaći nešto što mnogo voli u ovom receptu, tako da jedva čekam da sada zajedno pripremimo. Ovo je inače uvek recept koji mi je kec u rukavu kad želim nešto na brzinu, a da opet svi budu zadovoljni. Kao što ste vidjeli u jednu posadu stavila sam 180 g kisele pavlake, odnosno ono jedno malo pakovanje. Zatim unutra sam dodala 2 kašike ulja. Posolila sam sa jednom srednjom, da kažem manjom kašičicom soli i dodala unutra malo bibera. Vi možete da začinite po vašem ukusu, meni nekako uz sve ove ostale sastojke koje budemo stavili je ovo sasvim dovoljno, ne bih da preterujem sa nekim drugim začinima. Dobro zajedno pomešajte, pa ukoliko volite, a i za sočnost ne bi bilo loše da dodate ovako jednu malu glavicu crnog luka. Sasvim će biti dovoljno, tek toliko da doprinese finom ukusu, a i da dovoljno doprinese sočnosti. Luk sam iseckala veoma sitno, pa ću dodati u ovu smesu sa kiselom pavlakom i sve ćemo zajedno pomešati. Ono što sam žela da vam kažem je da možete umjesto kisele pavlake, ukoliko imate sitnog sira, iskoristiti njega, pa ću vam ja u nastavku ovog recepta ostaviti recept i sa sirom, pa ukoliko želite možete pogledati taj ako niste. Za ovaj recept nikad ne koristim vagu. Pripremite jednu šolju od 200 ml, to je dakle ona obična šolja za kafu iz koje svi pijemo, koji pijemo kafu. Sipajte pirinač bilo koji imate, ja sam ovdje koristila dugog zrna, mada svejedno je. Dodajte u posudu i dobro pirinač operite sa toplom vodom. Kada je voda prozirna, ostavite ga lagano da nabubri dok mi ne spremimo ostale sastojke. Za ovaj recept jako lepo će da se ukombinuje krompir. Ja sam ovdje imala otprilike malo veće, da kažem krupnije krompire, 4 komada, mislim da ovdje ima oko 600-700 grama, ali vi svakako količine možete da prilagodite zavisno koliko vas ima u porodici i tako i napravite. Vidjeli ste da koristim ovu moju reckastu seckalicu, nju često zaboravim da koristim, a baš je volim. Jedan deo sam sekla kao što ste vidjeli onako kao pomfrit, a drugi deo na kockice, pa kako više volite. Dodajem jednu kašiku vegete, nešto malo manje od jedne supene kašike, zatim malo slatke mlevene crvene paprike, jednu kašičicu i unutra ću dodati malo soja sosa. Ovaj soja sos sam kupila, bili su grčki dani u jednoj prodavnici i bio je baš stvarno na jako velikom popustu, a baš dosta volim da koristim soja sos inače kada ovako pravim jela iz rerne, tako da zato nisam preterivala sa vegetom jer sam dodala soja sos koji je zapravo slan. Sipajte preko krompira i sasvim malo ulja, tek toliko bit će dovoljno, pa sve zajedno možete promešati. Ukoliko volite, možete još dodati neke suve začine. Ja ću ovdje iskoristiti malo suvog bosiljka i malo suvog peršuna, to će mi biti dosta. Ukoliko želite, možete dodati 2-3 lista lovora, također će doprinijeti lepom ukusu, kako god sad vi volite. Pripremila sam jednu tepsiju. Pripremite tepsiju koja vam odgovara da možete da poređete sve ove fine sastojke. Ja obavezno obložim sa papirom za pečenje kako mi se ne bi slučajno nešto zalepilo i ne bi mi se mnogo zaprljala tepsija. Poređajte preko, pa ako želite da vam krompir bude pomalo hrskav, možete dodati ovako 2 supene kašike prezle. Ja ću dodati i sve zajedno pomešati, pa kada se bude ispekao neće poprimiti tečnost od ostalih sastojaka, već će ostati dovoljno onako hrskav, tako da to možete sad uraditi kako god vi volite, bit će stvarno fantastično. Rernu u ovom trenutku možete uključiti da se dobro zagreje na 200 stepeni, jer je nama preostalo još da punimo paprike. Ovdje imam 6 paprika, vidite da su otprilike neke srednje veličine, nisu baš mnogo velike, ovo su domaće paprike sa pijace i stvarno bit će ovaj recept jako ukusan. Kao što vidite, pirinač je nabubrio, pa ćemo sada dobro da procetimo višak vode, odnosno svu tečnost i da dodamo unutra.
pa ćemo lepo sve zajedno da pomešamo. Punit ćemo naše crvene paprike sa ovom smesom od kisele pavlake i pirinča i bit će jako ukusno. Kisela pavlaka će tamo doprineti da pirinač lepo nabubri, da omekša i da ne bude tvrd. Također i luk, a i paprika vam je već sama po sebi dovoljno sočna, tako da će pustiti i ona svoju tečnost, pa možete ovako nadevati paprike. Vodite računa, pošto je pirinač u pitanju, on dosta nabubri, tako da nemojte puniti paprike do vrha, jer svakako tokom pečenja će ovaj fil da ispadne iz paprika. Posle sam se sjetila da sam mogla lepo da poređam sve ove paprike ovako okolo, pa da ih punim i možda je tako bilo i lakše, tako da vama odmah to savjetujem. I za sam kraj možete koristiti meso po vašoj volji, možete ga marinirati, ali pošto ja imam ovdje juneće ćevape, samo ću ih ovako poređati preko krompira, pošto su oni već sasvim dovoljno začinjeni, odličnog ukusa, nećemo ništa dodavati u njih. Možete ih lijepo ovako poređati preko krompira i već je sve zaista fantastično. Za sam kraj, ako volite, spremite jednu srednju glavicu crnog luka, jer kako ćevapi bez luka, ja stvarno ne mogu da zamislim. Tako da prepolovila sam na pola i ovako ću sada na tanke floškice ili karikice, kako kaže, kolutiće da ovako isrckam i da poređam dobro preko ćevapa. To će doprineti da ćevapi ostanu sočni, pošto se peku u rirni, da se ne bi prepekli. Možete još malo preko da pospete sa uljem i pogledajte kako smo dobili fantastičan, slobodno mogu ponovo reći, kompletan ručak. Imamo meso, krompir i jednu finu salatu, odnosno punjene paprike. Zaista divno. Odnesite u rirnu koja je, kao što sam rekla, zagrejena na 200 stepeni na pečenje. Ja ću još spremiti jednu marinadu. Mogli ste unutra u paprike da dodate ovaj beli luk, ali ja možda mrvicu više volim kada napravim marinadu. Tako da sam ovdje iskoristila oko 4-5 čenova belog luka. Beli luk mi fantastično ide uz paprike. Dobro ću ga usitniti. Volim ovako da u stvari ne bude previše usitnjen, već da ja osjetim taj beli luk. Možete pripremiti jednu malu činicu, dodati unutra, pa ako imate, možete napraviti onako kombinaciju sa sirćetom i šećerom, a ja ću iskoristiti balzamiku sirće sa dodatkom meda. Ono inače košta oko 230 dinara, jako povoljno, ali je fantastično za ovako jako lijepe marinade. Još sam malo posolila i tako pripremila preliv. Dok se ovaj naš fini ručak peče, ja ću vam ostaviti recepti za paprike punjene sa sirom, a vi mi javite koji vam se više dopao. Kompletan brzi ručak iz rirne, izuzetno ukusan i mislim da će vam se jako dopasti. Kada kažem kompletan, dakle mislim da ćemo imati povrće, salatu, meso, apsolutno sve pripremljeno izuzetno brzo i iz rirne. Ovdje sam imala 5 manjih krompira koje sam dobro oprala i evo sada po prvi put koristim ovaj nožić koji sam nedavno kupila. Kao što ste vidjeli, krompir sam presekla na pola i onda sam samo još po dužini presekla još tu polovinu. Željela sam da imam malo veće komade. Mislim da ovom ručku baš tako pristaje, a sada pripremite malo veći dublji sud u koji ćete dodati najprije jednu kašiku senfa, potom možete dodati mrvitu slatke mlevene paprike, a ja ću koristiti pola male kašičice. Ukoliko imate, ne bi bilo loše da iskoristite neki začin za piletinu. I moj omiljeni začin je ova mešavina ljute paprike koju svuda dodajem, a vi možete iskoristiti samo mleveni crni biber. Dodat ćemo i malo vegete. Mislim da ovdje nema ni puna supena kašika vegete, ali vi sad to dodajte po vašoj želji. Treba će nam za ovu marinadu i 3 čena belog luka. Beli luk možete koristiti i više i manje, zavisno kako volite. Ja baš nisam željela da on sad pretjerano dominira, ali tek toliko da doprinese ukusu. Samlila sam ga u ovoj mojoj seckalici,
pa sam dodala malo ulja i vrlo malo soka od paradajza, pa tu ima otprilike možda 50-60 ml. Ukoliko nemate sok od paradajza, možete dodati i samo običnu vodu, ali bitno je da dodate malo tečnosti, pa da možete sada ovu marinadu lepo da pomešate i dobit ćete stvarno ovako jednu gustu, jako ukusnu marinadu u kojoj ćemo sada da dodamo naše krompiriće. Ja posebno mnogo volim ovakve recepte, a mislim da ste mi i vi pisali kada sam vas pitala šta to želite da pravimo. Najviše vas je reklo ručkove iz rerne. Ja se slažem, ja ih najviše volim, pa hajmo pripremiti jedan jako ukusan, mislim da ćete biti oduševljeni. Uzela sam sada ovdje najveću tepsiju koju sam imala iz rerne. Prvo ću je malo pokvasiti ovako sa četkicom dobro sa vodom, pa ću staviti papir za pečenje. To uvek radim jer sada mogu tako lepo da prislonim papir za pečenje i on mi se neće nikako pomerati. Sada gledajte nekako da podelite sve ove sastojke da vam stanu na tepsiju. Ja ću prvo da stavim ovaj naš krompir i stvarno mi se sviđa ovako seckan. Do sada stvarno nisam nikada koristila, a ovaj secko sam kupila, to jest ovaj nožić sam kupila mislim u jednoj kineskoj prodavnici ovdje kod mene u Novom Sadu. Rastresite ga ovako pa ćemo ga još malo začiniti. Ja ću ovdje da pospem vrlo malo sušenog bosiljka i krupnu sos sa začinima, vi možete neke vaše. Za kraj dodat ćemo i 2 lista lovora. To će doprineti baš stvarno lepom mirisu i ukusu ovog našeg, pa da kažem, pomfrita krompira. Sada ga možete malo staviti, suzbiti, jer idemo da ređemo ostatak ovog ručka. U marinadu dodajte jednu malu kašičicu meda ukoliko imate i ja ću dodati još malo peršuna, pa ćemo to sve da promešamo. Zašto sam dodala med? Zato što će on doprineti da bilo koju vrstu mesa sada da marinirate, da prosto omekša. Ovdje sam kupila pileća krila, imam ih ukupno 500 grama i pogledajte kako su lepo isečeni. Prodavačica u prodavnici mi je to i rekla i stvarno jako mi se dopadaju. Mislim da sam ih kupila u Univeru, čini mi se baš nedavno i eto ako naiđete na ovako neke, baš su stvarno super. Dodat ću sada unutra u marinadu i kao što sam rekla, med će doprineti da jako lepo omekša. Ukoliko imate neku drugu vrstu mesa da nije piletina, onda čak ne bi bilo loše da u ovoj marinadi malo držite da odstoji, možda nekakvih 15 minuta da meso omekša. A ovako piletinu možete samo lepo da dobro uvaljate u ovu marinadu i bit će sasvim dovoljno kada se bude peklo da omekša. Ja ću se sada potruditi da nekako poređam ova pileća krila, da mi stane i treći deo našeg preukusnog ručka, tako da ću ostaviti mesta pa otprilike pola tepsije treba će mi još. Preostalu marinadu dobro možete svuda ravnomerno da posipate preko mesa i krompira jer nam ona sada više neće trebati. Koristit ćemo i crvene paprike. Ja ovdje imam ukupno 6 crvenih paprika i tu ima nešto manje od kilogram. Možete iskoristiti slobodno i neku drugu vrstu paprika koju god vi imate, mada ja za ovo jelo baš volim baš crvene paprike. Dobro sam ih oprala i kao što znate uvek ih obrišem sa krpom. To je stvarno jako bitno zato što vam one tokom pečenja neće popucati ako ih lepo obrišete. Pripremite i 100 grama pirinča, to je ovako otprilike ne baš puna šolja od 200 ml. Pirinač dobro operite u toploj vodi i ostavite da nabubri dok mi sada ne pripremimo naše paprike. Paprike ću ja sada da prvo očistim i pošto su stvarno izuzetno jako lepe, potrudit ću se da kad sečem da ih ne presečem previše, već tek toliko da sada uklonimo ovu peteljku i da možemo lepo da je očistimo. Tamo sam imala i ovu kesicu u kojoj su one stajale, pa da ne pravimo nered, tu ću da lepo očistim paprike. I ovo će stvarno biti jedan predivan, kompletan ručak iz rerne koji se tako jednostavno priprema da mislim da ćete biti oduševljeni kao što sam i ja i stvarno volim ovakve recepte.
Očistit ćemo sada i ostatak paprika i pripremiti ih. Jako volim sada ovaj nadev koji ćemo raditi za paprike, znači nećemo sa mesom, već sa sirom. Ja ovdje imam pola kilograma sitnog sira i iskoristit ću 300 grama. Vi sad možete iskoristiti više i manje sira koliko imate. Ja ću upotrebiti 4 velike supene kašike sira. Isprobavamo da li je slan. Moj nije, pa ćemo dodati jednu malu kašičicu soli, a vi isprobajte pa zasolite onoliko koliko vi volite. Kada je pirinač odstojao, nabubrio, isperite ga i onda možete sipati u sir. Dodat ću vrlo malo maslinovog ulja i to ćemo sve zajedno da pomešamo. Ja ovo obožavam i ne znam zašto do sada nikada nisam snimala na svom kanalu punjene paprike sa sirom i pirinčem. Ne znam kako se to desilo da ja to nikada nisam snimila, ali evo, fantastične prilike i mislim da će vam se mnogo dopasti. Uzimam srednju kašiku, pošto sa velikom bi mi bilo baš sad teško da ih punim, tako da uzmite neku srednju kašiku ukoliko imate, tako će vam biti lakše i lepo napunite, ne morate do vrha, zato što će i pirinač nabubriti, pa onda da vam se ne bi sada taj fil, odnosno nadev iz paprika da vam ne bi ispao. Inače, ja ne znam da li postoji neko ko ne voli crvene paprike, ja ih obožavam i stvarno jedva sam čekala da ovaj ručak bude gotov. Preostaje još da ih nekako poređamo, meni je tačno ovih 6 stalo, da sam imala više ne bih imala nigde da je stavim. I mi smo naš ručak iz rerne pripremili. Pogledajte kako sve lepo izgleda. Prosto morala sam da snimim iz nekoliko kadrova i mislim da ćete sigurno dobiti inspiraciju da što pre pripremite na ovakav ili sličan način ovaj ručak. Neće vam oduzeti mnogo vremena, a uživat ćete u ukusu. Nosimo na pečenje na 200 stepeni. Nakon 35 minuta izvadila sam iz rerne i kao što vidite lijepo se jedna strana zapekla, pa ćemo sada sve da okrenemo na drugu stranu. Dok se naš ručak lijepo peče, možete iskoristiti 2 čena belog luka ili malo više, zavisno od vašeg ukusa, pa dodati u jednu malu posudicu. Potom dodajte i malo soli, ja ću koristiti nepunu kašičicu, zatim i malo šećera, bosiljka. Za salate ja uvijek koristim ovo omegol ulje. I za kraj iskoristite još 2 kašike alkoholnog sirćeta. Bitno je da bude alkoholno zbog ukusa. Dodajte unutra i 2 kašike vode, pa sve zajedno izmešajte. Mešajte dok se ne rastopi šećer i so, isprobajte ukus pa regulišite. Šećer dodajem iz prostog razloga da bi malo ublažio ukus sirćeta i bude stvarno jako ukusan preliv za divnu salatu. Vreme pečenja ovog našeg savršenog ručka, mogu slobodno tako da kažem, bilo je, kao što sam rekla, 35 minuta na jednoj strani. Nakon toga okrenula sam na drugu stranu i pekla još 30 minuta, sve na 200 stepeni. Možete nakon tog vremena ostaviti još nekih 5-10 minuta, tek za toliko da se prohladi i onda je vaš ručak spreman. Mi ćemo ga sada zajedno servirati. Ja ne mogu da vam opišem koliko je ovo ukusno. Zaista, kada biste nekom postavili ovaj ručak, mislio bi da ste ga pripremali nekoliko sati, a u stvari je sve toliko jednostavno i praktično. I mislim da će ovo biti sigurno jedan od vaših favorita. Na serviran ručak možete preko paprike da sipate 2 do 3 kašike ove naše preukusne marinade. Tačno sam napravila onako kako volim, ukus je bio savršen. Ako volite po mom ukusu, mislim da ćete biti oduševljeni. A nama preostaje sada da zajedno isprobamo i ja ne znam šta da vam kažem, osim da jedva čekam da isprobate ovaj recept i želim da uživate jednako kao i ja. Ne znam se šta je ukusnije, da li ovaj krompir u savršenoj marinadi, da li ova pileća krila koja su toliko mekana, mirisna i ukusna, ili ova savršeno punjena crvena paprika. Pirinač se tako lepo raskuvao zajedno sa ovim sirom. Ne mogu da vam opišem, još ta marinada preko, ukus je božanstven. Javite mi kako vam se ovaj recept dopao, mnogo se radujem vašim komentarima.
I naš prvi recept je gotov. Pekao se ovaj kompletan ručak iz rerne tačno 1 sat, kao što sam rekla, na 200 stepeni. Nakon pola sata ja sam paprike položila i preokrenula ćevape da se zapeku i sa druge strane. I dobili smo toliko ukusan ručak za koji se nismo ni malo pomučili. Ja sam servirala sočne punjene paprike, ove pečene ćevape koji su taman dobili onako finu, nežnu boju, zlatnu, a nisu se prepekli, ostali su fantastično sočni. Prelila sam preliv naš fini preko paprike i zaista ću uživati u jednom predivnom ručku. Inače, obožavam ovako da spremam jela iz rerne, jer ovdje imate apsolutno sve od mesa, krompira do salate, nešto stvarno fantastično. Krompir je sočan, nije previše mekan, taman se lepo zapeka, ma divota. Isprobajte, javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.